Ostao sam speechless kada sam probao najnoviji parfem od Lorenza Pazzalije i bukvalno se zove Speechless. Ovo traje 3 dana i miriše na slatku breskvu umotanu neki vibe vanile. Fantazija. Najnoviji parfem zvanično je lansiran danas. Evo smo na nameštanju štandova na Art X Expo sajmu parfema i ovo je ujedno prva zvanična recenzija ovog parfema što se tiče lansiranja jer je izašao danas i odmah da vam kažem, traje ceo dan, nenormalna aure projekcija i ono što je najbitnija stvar, bit će mega hit za leto, miriše na sveži koktel, sladoled od breskve, obotan vanilom, polusladak, izuzetno zavodljiv i dopadljiv parfem, tako da ako želite da ostanete speechless, probajte novi Lorenzo Pazzalija Speechless parfem sa dominacijom breskve. Ja sam parfemičar, brat, ćao. Vidimo se. Zabrate svuda, ćao.